Pevač Željko Šašić našao se u centru skandala kada ga je bivša devojka Katarina Lazić optužila da ju je maltretirao. Pored ovih optužbi, ovaj raskid obeležio je i niz drugih skandala o kojima su pisali mediji. Katarinu smo sreli na jednom gradskom dešavanju, ona je za medije otvorila dušu i pričala sa šta je sve prošla tokom veze sa folk pevačem. Ne, on je uvek bio dosta jako ljubomoran, možda zbog te razlike u godinama između nas, koje, kako su godine prolazile, sve je bila nekako evidentnije u početku, eto što ste mi vi malo prepitali, šta ću ja sa njim, eto da kažem ovako javno pred kamerama i svim ljudima. Nas dvoje kada smo se upoznali, on je prvo bio drugačijeg duha, drugačije fizički izgledao, fizički izgledao, je najmanje bitan, jer svi mi negde starimo, to je totalno nebitno, ali kažem, bio je drugačija osoba, totalno vređao, nisu to bile samo uvrede, znači kad te gode da krenem, to je bilo šta si to obukla, zašto ideš tako, nije me tukao, nikada nije podigao ruku na mene, lagala bih naravno kada bih to rekla, ali nekada je i to psihičko nasilje gore od fizičkog.